osvojila pobednički plasman. Pa znate šta, ja sam ponosan na sve svoje kandidatkinje automatski na pobednicu iz razloga što je zaista pošteno pobedila i jednostavno dobila najviše ovih glasova publike, odnosno televizijskih gledalaca. Tako da, eto, zasluženo je ovde i dobija ovaj auto. Mi je zaista od srca čestitamo i želimo je naravno uspeh u daljoj karijeri. Saša, moramo da se osvrnemo na buduću saradnju vašu sa pobednicom. Kažite mi, šta ćete im savjetovati što se tiče karijere? Da li da gradi ovde ili u Makedoniji? Ona će graditi paralelno i ovde u Makedoniji, kao i svi takmičari Zvezde Granda. Ona će dobiti ovde pesmu, dobit će spot koji će ići naravno na sve naše portale, YouTube i tako dalje. Ona će gostovati u svim našim emisijama, pa ćemo sad videti. Ja verujem da ona mnogo više šanse ima u Makedoniji, zato što je jednostavno prva makedonska pobednica. Mi smo imali 2017. godine, kada je Riste Risteski pobedio po SMS-u, ali nije pobedio u ukupnom rezultatu. Sećam se da je Aleksa Perović imao pobedu od strane žirija, ali ona je apsolutna pobednica i to je prva makedonska pobednica, tako da se nadam da najveći uticaj i najveću popularnost će sigurno imati u Makedoniji. A naravno da ćemo se truditi da je guramo i na ove ostale destinacije, Srbija, Bosna, Crna Gora i tako. Koji je neki savjet koji možete da izvojite da ste i dali onako, da prihvatite, usvojite? Njoj? Pa ja mislim da bolji savjet od Đorđa Davida ne mogu da je dam, jer Đole s njom radio godinu dana i mislim da on može najbolji savjet da je da. Ali ono što je interesantno i što bi ovom prilikom rekao, neće samo ona dobiti pesmu, dobit će nekoliko finalista pesmu, onih koje produkcija odluči da su zaslužili da dobiju pesmu. Mi sad ne možemo da kažemo da li je pobednica najveća zvezda u godišnjem takmičenju Zvezda Granda. Znamo da imamo jedno 4-5 zaista vrhunskih izvođača i takmičara koji su bili u ovoj sezoni i koji su zaslužili da dobiju pesmu, pa ćemo videti od septembra meseca. Znate kako, danas napraviti jednu zvezdu je jako teško, to svi znate. Postoje mnoga takmičenja u svetu kao što su X-Factor, kao što je Voice, kao što je Talenat, Ja imam talenat i tako dalje, gde samo jedan kandidat eventualno napravi pobednik ili tako dalje, napravi neku karijeru ili ne napravi. Ja želim samo da spomenem da smo mi od 2004. godine napravili na desetine i desetine poznatih pevača i takmičara. Ko će iz ove generacije biti najbolji, ja to ne mogu da kažem. Da li će to biti pobednica ili će biti neko od ovih drugih takmičara. U svakom slučaju imamo nekoliko kandidata, imaju potencijal da budu zvezde. Sve to zavisi od pesama. Moram da kažem da pesmu priprema isključivo Mili. I Mili je zadužen, on je tako i došao u našu produkciju, da on bude taj koji će praviti pesme za 4-5 takmičara koje mi zajednički, naravno, usvojimo da mogu da budu zvezde. Kakve će pesme dobiti Slavica i kakve će pesme dobiti ovi drugi, to zaista ne znamo. Imali smo primer pre nekoliko godina gde mala Zorana Mićanović nije došla čak ni do polufinala, ona je u četvrtfinalu ispala, ali smo mi smatrali da je ona jedan veliki potencijal i da može da napravi zaista jednu karijeru zavidnu i eto, dobila je onu pesmu prvu s kojom je napravila karijeru i zaista dete radi fenomenalno. Kad smo kod toga, inače izvinite što vas prekidam, svedoci smo da prošlogodišnji pobednici, neki od njih nisu baš ostvarili zavidne karijere, pa na primjer drugoplasirani, treći plasirani jesu. Šta mislite koliko... Izvinjam se, Ceca se više puta osvrnula na to da to što je neko pobednik ne mora da znači da to nije merilo. Ono što mi obećamo kao produkcija nagrade, a to je statua, automobil, pesma, spot i tako dalje, to mora da dobije pobednik. Da li je pobednik iz Makedonije, Bosne, Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Slovenije ili negde iz inostranstva, to nama potpuno sve jedno, naše je da zaista damo sve ono što smo obećali. Ko će biti iz ove generacije najveća zvezda i da li će uopšte biti neka zvezda, to je sada zaista veliko pitanje. Ja samo želim da kažem da je Zvezda Granda jedan format koji, evo, ove godine zaista, ja mislim da smo ove godine imali čak i rekordnu gledanost i spomenut ću vam samo neke rezultate.
finale Lige šampiona bilo je, imalo je 26%, finale Eurosonga je bilo 29,40 i nešto. Finale Zadruge je bilo isto oko 26 ili 27, finale Zvezde Granda 34%. Znači, jednostavno format koji je ubedljivo najgledaniji, to ne samo u Srbiji, nego i u Makedoniji, u Bosni, u Crnoj Gori, na svim nacionalnim televizijama i to posle 20 godina emitovanja. Ako uzmemo da su Zvezde Granda 2003. godine počeli, da smo počeli audicije 2003. godine, sad je 2023. To je uspeh koji ja mislim da nema ni jedan format u svetu. Ja ne znam. Šta mislite, ko je zaslužan, izvinite što prekidam, ko je zaslužan za toliku gledanost? Pa zaslužna je Gram produkcija. Mislim da neki član žirija. Pa možda neki član žirija, ali ako uzmete u obzir da je bilo 200, preko 200 članova žirija za ovih 20 godina, a samo jedan je ostao uvek stalan, a to sam ja. kad smo kod žirija, kakav sastav očekujete za narednu sezonu? Isti sastav, samo druga pravila. Drugčija postavka, daleko zanimljivije, smanjen broj kandidata i želimo da odmah iz prve četiri emisije odmah da se vidi da li neko može da bude zvezda ili ne. Znači, promenit ćemo format, odnosno format ostaje taj Zvezde Granda, samo ćemo pravila promeniti da bude interesantnije za gledaoce, da bude interesantnije za takmičare. I mislim da će biti najinteresantnija sezona do sada od svih ovih 20 godina. Da li će i nagrade ostati iste? Nagrade će ostati iste, da. Pa, mislim, uvek pobednik dobija, ranije smo dodeljivali stanove i tako dalje. Bilo je više para, naravno, i bilo je više, nije bila kriza kao što je u poslednjih nekoliko godina, ali ja mislim da je za pobednika sasvim dovoljna. Najveća nagrada za pobednika i uopšte za nekog ko se takmiči u finalu jeste kad bi mogao da dobije hit pesmu. Ali verujte mi, danas napraviti hit je jako, i jako je teško. Ja verujem da svi vi ovde koji ste sada i koji me snimate, ni vi ne možete da odredite i da znate koja će pesma biti hit, a ne možemo to ni mi.